Ovogodišnji Nimos biće zatvoren nastupom svetskog flautiste i Niškog simfonijskog orkestra u petak 14. novembra u sali Narodnog pozorišta od 20 sati. Ja mu želim dobrodošlicu u naš grad, želim da ostavi tragove tako što će mnogi mladi ljudi doći na koncert, zavoleti, možda i zbog njega, klasičnu muziku, tako što će mnogi članovi orkestra u njemu videti maestra čijem savršenstvu će težiti, a mi ćemo kao i uvek biti široka srca za sve naše goste, poželeti našem gostu da opet dođe. Na programu poslednje večeri Nimusa pod dirigentskom palicom Svilena Simeona iz Bugarske biće izvedena Mozartova, Grigova i Borneova dela. Music is a form of expression. Smatram da muzika jeste takva vrsta umetnosti koja prožima apsolutno sve aspekte jednog društva ili sve vidove savremenog života i da upravo jeste jako bitno da možemo i kroz muziku da pošaljemo jednu poruku, da možemo da zajedno uživamo u nekim stvarima. I lično sam takođe vezana za ovaj grad, zato što zapravo osoba sa kojom delim život, moja supruga, je rođena ovde u Nišu. Tako da moj nastup ovde na Nimusu ima još jedno dodatno značenje. Do 14. novembra publika može da uživa u koncertima u sali Niškog simfonijskog orkestra, podsećaju organizatori. Cena karte je 400, a za učenike i studente 250 dinara, dok će za poslednji koncert Nišlije morati da izdvoje 500 dinara.